Dobro veče i dobrodošli u šou. Volimo. O, dobro, jela je publika, svaka čast, lepo, lepo. Vaš večerašnji domaćin, kao i svake večeri u ovoj emisiji, fenomenalni Zoran Pajić. Slušajte ovako, ja sam večera zver, a sa mnom je lepotica Ana Šupić. A jeste ko lepotica i zver, vidi je žuta, na sreću, na radost. A osim nas dvoje, večeras gledat ćete. Ali ima žena da pogasi? Ima. Ima. A još neko je poželeo da te upozna. Danas nije u ulozi voditelja, već isključivo samo zbog tebe. E, a hoćete vi malo da ostavite posao pa da dođemo tu da džaskamo? A? Dobro, možete i ovde ponesete pa ćete se ovde usiti. Neka ovde, pa ja... Kako džaskate? Ja? Da. Pa ja sam bila u Zvezdi Granda. Jao! Mala, lipa moja, mala, sada molim vas, jedan veliki aplauz za ove momke koji se muzikom bore protiv bolesti. Aplauz! A imat ćemo i muzički duel porodica. Ja večeras predstavljam porodicu Šibul! Ustanite, ajmo! Tako, osmesi, mašite, još mašite. Bravo, fantastično. A ne znam koga Ana ima za večeras. Talentovanu, fenomenalnu porodicu, braću Vulinović! Mi idemo dalje. Idemo da upoznamo jednog našeg heroja. Tako je. On je vatrogasac i zove se Stefan Čiča. A bio sam jako mali, eto tako, gledao sam kamione po ulici kad prođu. Bilo mi jako zanimljivo i šta je meni tad palo na pamet, ne znam ni koji sam razred bio, mislim da je prvi, drugi razred. Ovo je napisao sastav šta ću biti kad porastem, ja sam napisao bit ću vatrogasac. Evo, želja mi se ostvarila, valjda je tako suđeno. Zadovoljan sam, srećan sam, ispunio mi se dečački san i eto. Tako smo dobili poziv da u bulevaru Milutina Milankovića 201 gori elektroinstalacija na 12. ili na 13. spratu. To je relativno ovde blizu nas, krenuli smo i vi očekujete nešto najgore i za to ste spremni. Onda kad dođete tamo, onda vidite da možda nekad bude šerpa, nekad bude neka glupost. U ovom požaru, mislim, u ovom pozivu kad je bio, to je bilo na 13. spratu, to je soliter 20 spratova, 21 sprat. Kad smo došli na lice mesta, to su ljudi strčavali iz grada. Ti na poslednjim spratovima, to je sve bilo puno dima. Zato što se dim jako velikom brzinom širi, to je sve i kancerogeno i to je plastika, to se topi. Ušli smo u zgradu i počeli smo, jedna ekipa je počela sa gašenjem, druga ekipa je počela sa evakuacijom stanovnika. I u jednom momentu na stepeničnom prostoru, u tom dimu, ja i kolega Bubanja Danilo, na stepeništu smo ugledali majku koja drži bebu u naručju. I to kad vidite kroz taj dim, samo jedno prolazi kroz glavu da morate da izađete napolje što pre sa njima bezbedno. On je dugo bio u DVD-u, kao klinac je došao ovde i igrom slučaja sa mnom je tu bio sve vreme. I ja sam ga vodio na intervencije i učio ga dosta stvari i onda je postao kolega. I eto, vrlo brzo, od kako je postao kolega, on je spasao jedno dete. To jest, u jednoj zgradi smo radili, spasao je dete i eto, pokazao se kao odličan. Jako dobar, vredan dečko. Hoće da uči, dosta toga zna. Jako, jako dobar, perspektivan. I kolega je preuzeo majku, ja sam uzeo bebu, stavio je kapuljaču za spasavanje, spustio nas prat niže, skinuo i uputio se ka izlazu što sam pre mogao. I kad sam izašao napolje, seo sam na tu klupu gde je tad nastala ta slika koju ja nisam očekivao, iskreno, to je moj posao. I došla je hitna pomoć, onda sam ugledao i majku, bebu su preuzeli iz hitne pomoći da čisto malo daju kiselnika da čisto beba malo dođe sebi, jako je bila dobro. Ja sam se vratio u zgradu sa kolegama i nastavio evakuaciju. I eto, posle toga, posle par dana, meni je stigla poruka da ako mogu dođem na večeru kod njih, da se upoznamo.
ja sam naravno prihvatio. Otišao sam na večeru, beba se zove Vuk. Seli smo da pričamo i oni su mene pitali da li bi ja hteo da krstim malog Vuka. Ja onako zatečen, nisam očekivao da će me tako pitati. Ja sam rekao naravno, mislim, što mi ono, to mi ostaje za ceo život upamćeno, a i ostaju mi prijatelji za ceo život. Mali Vuk kad poraste, kad budem ispričao, to će da bude show. To je od uvek nešto što sam ja želeo, da radim taj posao, da spasim nečiji život. I to ću naravno raditi do kraja svog života, dokle god mogu da radim ovde i dok ne dam u penziju. Mi ne tražimo medijsku pažnju, niti neku javnost, niti treba to da me čini slavnim. To je samo uspeh mojih kolega i mene i to je nešto što trebaju ljudi otprilike da znaju kako rade vatrogasci, kako funkcioniše naš sistem rada. Tako da ne mogu da kažem da me nešto sad proslavilo. To je nešto što slavi mene i moje kolege. Čim sam ja ušao s njim u požar, to je totalno poverenje i nema tu puno razmišljenja. Stefan je večeras sa nama u studiju. Stefane, dobrodošao. Kako si prvo? Radi. Jesi dobro? Odlično. Prosto mi je zadovoljstvo što sam došao ovde i drago mi je što će ljudi moći da vide neke stvari što vatrogasci rade i čime se bave i kakav je zaista njihov posao. Ne mogu da te ne pitam koliko Vuk sada ima? Kumče, divno, malo. Vuk sada ima godinu i po dana. Godinu i po, bravo. Pa ja mislio pošao u školu, ali nije nešto sam... Ne ide u školu, da. Porasne. Pa ne ide još uvek, ali uskoro će. Nešto sam malo, da. E, a znaš šta, uvek me je zanimalo kako izgleda jedan vaš dan. Kako izgleda, na primer, tvoj dan na poslu? Pa znaš kako, ja kad dođem na posao, kao i moje kolege, ne znamo šta nas čeka taj dan. Po pravilu nekom koje se poštuje, cijelo dan nam je bukvalno na papiru i mora da se prati. Znači, to su vežbe, to je provera vozila, to je čišćenje stanice, to je... Svašta nešto. Svašta nešto, evo, Ana imala priliku da vidi... Pravilo je da nema pravila, prvo to ćemo reći. Tako je. Jer se nikada ne zna. Nikada se ne zna. A nećemo da mu prepričavamo. Hajde da zajedno pogledamo kako izgleda jedan, možda. Može. Je li ima žena vatrogasac? Ima. Ima? Ima. Sad se ti opačiš? Da. Dobro, malo mi je nezgodno da se krećemo ovome, ja ću da sednem. Vatrogasci ne sede tako dušno. Ajde, savijaš na napred. Ajde, jače to malo, ajde. Pa zašto ja? Moraš. Čekaj. Pa gde ste nju našli da ide tamo, ono uglavnom pali vatru, ali bila dobra? Pa bila je previše zainteresovana kakav je u stvari naš posao i eto, pokazali smo joj, mislim da ne znam da će opet doći. Pa ne, ona voli avanture baš, samo se čuvajte, znači ona zapali vatru, vi mora da gasite. Si ti bila na kranu gore? Jesam, nisam u štiklama, u punoj opremi koja je još teža. Zabranili smo da ide u štiklama slučajno da ne bi pala od gore. Ali da, došla sam na ovo snimanje u štiklama. Dobro je, znači... Ali brzo je promenila te štikle. Zamensku obuću, tako je. E sada, Stefane, šalu na stranu. Za vreme ovog snimanja rekli smo koliki si heroj, sve vreme si isticao, nisam ja, svi mi smo. Tako je, ovaj posao je nekako, ne možete sami da ga radite, prosto svi ovi ljudi što su bili na toj slici su zaduženi za ovo što sam ja danas ovde kod vas. Nekako neko je pravilo da kolega bukvalno živi za kolegu i jedan drugo čuvamo leđa i takav je naš posao. Prosto moramo da gradimo zajedno i timski i to je nešto što nas drži u životu i što nas čuva i eto. Stefane, mi smo pozvali još neke tvoje kolege, ne iz tvoje brigade, ali takođe ljudi koji nas čuvaju ili koji su nas čuvali. Dobroveče. Ajmo, hrabri ljudi, ajmo, heroji naši.
A, pa gospodine, svaka čast. Dođite ovde, samo polako, pogledajte to ordenje, pogledajte te značke, izvolite. Ajmo polako, dobroveče, Zoran, drago mi je, izvolite, poštovanje i hvala vam na svemu. Evo, sedite ovde, imate tu i mikrofon, izvolite. Dobroveče, poštovanje, izvolite. Dobroveče. Dobroveče. E, dobro. E, uzmite samo mikrofone da nam se predstavite, da vas upoznamo sa publikom i gledaocima. Ja sam Veselin Radivoje, dete rođeno 47. godine. Kako ste se odlučili da budete vatrogasac? Vatrogasac. Vatrogasac sam od ljubavi, prvo bio sam komšija, odmah zgrada uz vatrogasni dom koji se zidao 54. godine i tad sam prvi put i zakoračio u taj dom. U tom domu sam do dan danas, predsednik sam sad izvršnog odbora DVD Matice Zemun i uzbuđen, mislim, zato što sam voleo taj tu i volim i dan danas. Zato vi ste tamo faktički stasali? Da. Jesam. I stasao i školovao se i završio grafičku školu, ali sam ipak ostao u vatrogastvu. Kao dobrovoljac, posle kao profesionalac i završio u penziju kao vatrogasac. I otuda tu imate... Ovo su odlikovanja još za vreme stare. Da. I u prošloj Jugoslaviji, ovo zadnje odlikovanje, to je kralja, to je sadaš najnovo, mislim, za pre svaka tri godine. Samo da vidimo ko je još sa nama, gospodine, izvolite, predstavite se. Ja sam Vučić Kovačević, Vučić mi je ime. Beba se zove Vuk, ja sam Vučić, a to je slučajnosti. Inače, u penziji već četvrta godina, 32 godine sam bio profesionalni vatrogasac. Svaka čast. I sigurno da imate neke situacije koje baš nisu toliko lepe. Pa ako možete da podelite sa nama nešto najteže iz karijere. Pa bilo je, to je bilo svakakvih intervencija, znate, ali trudimo se da te ružne stvari, te teške trenutke zaboravimo, da ostane samo ono lepo. Meni, recimo, lično je bombardovanje bilo najteži moment. Televizija, recimo, bio sam tamo. To se ne zaboravlja nikad. Da, a nešto zanimljivo što se desilo, neke bilo anegdote. Bilo je sigurno i tih. Evo, slobodno možete i vi da kažete. Pa ja bih rekao, zanimljivo je prvo što sam dobio i orden za hrabrost. To je, dete sam iz, tako kao što je on porodicu, ženu i dete. Ja sam jedno dete u podrumu dole, je stanovalo i goreo u soliteru, taj deo dole u podrumu, izvuko iz tog požara. Tu sam dobio medalju za hrabrost. Bravo. Na to ste najponosni. Ali ostale su dosta intervencija. Kroz ceo taj radni vek ima mnogo intervencija gde ostaje... Retko koja ostaje zato što prolazi rad, radi se dalje i zaboravlja se, a prepričavaju se. Jedini i teška mi radimo i tehničke intervencije, ne samo požare. Meni je bio jedan sudar u Ugrinovcima gde četvoro njih na licu mesta ostali. Prileteli su preko kanala i zabili se sa kolima u zid. To mi je ostalo u sećanju, vađenje tih mladih, to su mladi iz Batajnice i Ugrinovaca i tako. Tako, Stefane, ali ima nešto zanimljivo? Neka anegdota, nešto što se desilo, koju prepričavaš? Pa anegdota imamo u principu svaki dan. To vam je kad izađete na samu intervenciju, ljudi, samo pojava tih ljudi, imate raznih. Imate ljudi koji nas vole, imate ljudi koji nas ne vole kao i svuda. Nekako dobro ljudi svuda postoje i nekako kad vas iznenade, završili ste tu neku intervenciju, onda kad vam donesu i sok i kolač i da pojedete i da popijete, to je nešto u tom trenutku što vas čini toliko srećnim, što vam je toliko potrebno u tom trenutku da to jednostavno ne može da zameni. Ali ima neki najsmešniji poziv koji ste dobili, nešto da je onako nije baš bilo toliko kritično, a sećaš ga se. Nešto smešno, nešto mačka. Ja bih vam odmah rekao, na Novom Beogradu pozvali smo da skinemo mačku za drvet. Eto. I ste skinuli? I skinuli mačku i za... Mnogo vam hvala. Hvala vam što nas čuvate. Hvala vama, mi smo uvek tu. Dubok šta god da treba. Hvala. Hvala na svemu. I ja bi se zahvalio. I dosta smo sigurni, mnogo smo sigurni uz vas i vi ste za nas naši veliki heroji. Hvala. Hvala, hvala još vam. Jednom.
U svakoj našoj emisiji jedna osoba dobije priliku da zablista na ovoj našoj sceni. Večeras je to jedan talentovan, ali i human momak. Zoran je iza scene sa našom zvezdom, pa da čujemo i vidimo ima li treme. Pita Ana, je li ima treme? Nema treme. Navikli smo već na ovakvu varijantu. Sigurno? 100%. Ali to je gitara? Pa slično je kao gitara, ali neki zovu tambura. A nije gitara? Nije gitara. Dobro. Si poveo Shakiru? E, Shakira nije mogla da dođe na kraju, morala je da obavi neke poslove, ali sledeći put obećajem, dolazi sa nama. E, šteta. 100%. Pa ništa, onda ću Anu da izvedem na večeru. Može, naravno. Može, na svirku. Ako zna tako da peva lepo kao Shakira, vrlo rado je dobrodošla. Pa teško. Ništa, pre toga svega mi idemo malo da upoznamo bolje našeg Bojena. A ti si spremi? Spremit ću se. Evo ovako, došli smo ovde u Suboticu da dokažemo da ljubav, ali i muzika zaista leči. Treba da upoznamo Bojena, koji je muzičar i humanitarac i koji će ovde da svira i da peva za decu, bolesnu decu i naravno da im pomogne. A u tome treba da nam pomognu i građani, odnosno Subotičani. Mogu sedne malo s vama? Pričajte vi samo, nije problem. Kako se... I ovde mi tvrdo, čekajte. Kako se zovete? Vesna. Vesna? A hoćete da pomognete humanitarac da budete za nekih sat vremena? Tako. Evo ovako, ovde će biti muzičari. Ja ću isto da se blesavim nešto. Neću mnogo da pevam, više ću da igram. I oni su tu da pomognu bolesnoj deci. Da. I sviraće nekih sat vremena. I vi ako hoćete da dođete da slušate, malo ćemo vi i ja da džuskamo. I da mi priložite nešto koliko imate. Zovem se Bojan Temunović, dolazim iz Subotice, imam 25 godina. Po zanimanju sam grafički dizajner, ali više sebe volim da deklarišem kao muzičar, pošto to radim otprilike već 15 godina. I on je meni rekao za jednu ideju da je sreo neke prijatelje iz Hrvatske, koji su par puta tako ostavljali sav honorar od svirke i uplaćivali su humanitarne svrhe. I on je rekao da se njemu ta ideja veoma sviđa i da želi da proba to da oni nam put ode u centar grada, centar Novog Sada, da isproba to. To je prosto bila neka ta prva varnica u meni. I ja sam hteo da pokrenem takvu neku uličnu priču u Srbiji. Tako da onda sam počeo, eto, u avgustu 2019. godine da sviram tako po ulici i ubrzo posle možda dve, tri nedelje su mi se priključili Nikola Stanini i Josip Ivković. Da li si voljen da dođeš u 6:30 ovde pored Narodnog pozorišta? Pa da, mogu bi. E, dobro, ali imaš grupe ove WhatsApp, Viber i to. Da. Ajde, napiši to da će biti ovde. Da će biti muzičari, da će svirati, pevati i da pomažemo jednom detetu. I onda da dođu tu, 6:30 pored ovde, Narodno pozorište. Možeš? Dobro. Dobro. Više volimo da deklarišujemo ovu humanitarnu akciju kao uličnu humanitarnu akciju. Muzikom protiv bolesti, taj slogan smo eto izabrali. Ali ono, radujem se kad vidim tako da ljudi prilaze da se smeju, neko priđe, naruči pesmu i tako da prilaze, ostavaju novac. Da. E, a hoćete vi malo da ostavite posao pa da dođemo tu da džuskamo? A? Dobro, možete i ovde ponesete pa ćemo se ovde usmijeti. Neka ovde, pa ja gledam. Kako džuskate? Ja? Da. Pa ja sam bila u Zvezdi Granda. Varno, Shakira, pa ti si Shakira. To sam ja bila, da. Pa što mi ne kažeš odmah, vidi je. Pa eto, vidi. Pa prolepšala si se, Shakira. Ja da lepa, pa dođi bila. Da te grlim, bre, Shakira, moćemo da idemo tamo na skupo. Da ne. I nekako taj odziv od tih roditelja, kao i od svakodnevnih prolaznika, tu što ubacuju novac u kutiju, to nam daje neki podstrek i vetar u leđa da nastavimo da radimo ovo što radimo. Pevaj, pevaj! Bravo, Shakira, kidaš! A vidiš kako boje? Što sam tako mlad, što sam tako mlad i zato... Čak i planiramo i češće da izlazimo na ulicu, ali smatramo da ima neke potrebe da mi to sviramo i da mi nešto ipak doprinosimo s tim. Ovo
ovo je to slogan koji niti sam ja zaštitio, niti sam prijavio negde kao neku humanitarnu akciju. Prosto može bilo koji muzičar u bilo kom gradu u Srbiji da uzme svoj instrument, da ode u centar i prosto da zasvira pola sata, sve jedno znači će mnogo za lečenje nekog bolesnog deteta. Eto. E ovako, ja sad imam nešto da vam kažem. Mogu ovako otvoreno da vam kažem da ćete dobiti jedan nastup koji ste sigurno sanjali, ali niste verovali da će vam se ostvariti. I samo to mogu da vam kažem za sada. Sada molim vas, jedan veliki aplauz za ove momke koji se muzikom bore protiv bolesti. Aplauz! Kad u tvom oku prvi put plan zasja, kad si meni znala reći, dragi, priče mi o sreći, ne daj da zalud leti maj. Kad si meni znala reći, dragi, priče mi o sreći, ne daj da zalud leti maj. To davno beše, sećam se ja, kad meni ti si rekla tvoja sam sva. To su bili dani sreće, što se više vratit neće, ali još te uvek volim ja. To su bili dani sreće, što se više vratit neće, ali još te uvek volim ja. Po tihoj smo reci tada često plovili mi, u malenom čamcu smo se prvi put poljubili, a sad je sasvim drugšije sve. I više nikad neće biti kao pre, pokraj mene više nisi, čance plovim sam po ti si, ali još te uvek volim ja. Kraj mene više nisi, čancem plovim sam po ti si, ali još te uvek volim ja, ali još te uvek volim ja, ali još te uvek volim. Bravo, svaka čast. Ana, možeš slobodno da se pridružiš, ja brzo dolazim. Svaka čast, momci. Bojane, si zadovoljan nastupom? Prezadovoljan. Nama je uvek bitno da su gosti zadovoljni. To mi kako se osjećamo unutar svirke, to je manje bitno. Ja pričam u svoje lično ime, uživala sam. Hvala lepo. Publika. Da li je publika zadovoljna? Bravo. Znate što je bitno? Jeste talentovani, ali bitnije još od toga je da ste i humani. Hvala vam mnogo što nam ulepšavate dane muzikom, ali i time što imate veliko srce za sve nas. Hvala, veliki aplauz. Hvala. Želimo vam puno uspeha. Idemo sada na... muzičke porodice. I talentovani Vulinovići. Idemo da ih bolje upoznamo, a saznaćete i da nisu svi sa istim prezimenom. A zatim ih gledamo i slušamo na našoj velikoj sceni. Pa dobro, da. Moje braće su... Ne, čekaj, samo daj sekund, izvini. Filip je možda zreliji i... smireni. Filip je poprilično dobra, koncizna i jako uporna osoba. I poprilično stvarno talentovan i ponovno uporan, jako dobar gitarist. Znači, nema pomoći, dobro, treba ovo ja sam da smislim. Dobro. Stefan je zanimljiviji.
Izvini mi, ja. Ovo su kozi nokti. Ovo instrument sam ukrao od moje nećake. Ovo instrument sam pravio čepova. Ovo semenke od eukaliptusa. Ponekad svirni makaze kad treba. Triangle. Pa Miljan kao stariji brat uvek je tu bio neko ko nas čuva, vodi računa o nama, a nekad je lupao ćuške kad se baš nismo lepo ponašali. Kad smo bili klinci, zapravo kad smo imali 11 godina, on je tada imao 14, to je velika razlika, šta god je on radio, mi smo njega kopirali. I on je u jednom momentu uzeo gitaru da svira i mi smo krenuli za njim, obojice Stefan i ja, i od tad mi je to ostalo. Miljan ne vežba. Miljan sve zna. Ono što nas stvarno čini jedinstvenim je što da, ja smo tri brata, ali na kraju dana, koliko god bude tu svađe, prepirki, stvarno se jako volimo i jednostavno delimo tu ljubav prema muzici zajedno i to definitivno pokazujemo kada smo tamo gde najviše, gde nam najviše odgovara, to je upravo na scenu. Mi smo Čika, Ed Balu i Filip Dutina. Vidimo se u studiju. Bravo, braćo, Vulinović, Dutina, takođe, u manjini je brata, tetke, šta da radimo? Ovde je Miljan, drug, koji je podrška ne samo večeras, nego na većini njihovih nastupa, ali tako? Vidi, draga Ana, ovi mačori danas toliko razbijaju da se bojim da ih uopšte ne poznajem. O, mačori, svaka čast! Ja vam šaljem poljubac. Divni ste bili. E, mnogo se ti raduješ, mada sam ja malo džuskao, moram da priznam. Ali čekaj prvo da čuješ moju porodicu, a pre toga da ih upoznamo. Moja porodica za večeras, porodica Šibul.
porodica Šibul. Ja se zovem Žana Šibul, imam 47 godina i majka sam Sare Ivone Šibul. Ja sam Ivona Šibul, imam 22 godine i zubni sam tehničar. Ja sam Sara Šibul, imam 20 godina i trenutno sam student Elektrotehničkog fakulteta u Beogradu. Znam da nisam anđeo, al volim te, poveruju dodir moj. Moja ćerka bi opisala kao minus i plus. Muzikom sam počela da se bavim kada sam imala 7 godina, tada sam krenula u muzičku školu. Ivona je bila član hora Večerolija, a Sara je išla tako sa mnom zajedno na te probe. I u jednom trenutku Leontina je spazila i kao pa mogla bi i ona da, Sara da isto kao dođe pa da peva zajedno, da pevi. A Sara je rekla, pa meni je ovde samo zanimljivo ovo kuće što je. I to je onako bilo simpatično. Međutim, ubrzo je počela i ona da peva. Muzika za mene predstavlja neko opuštanje i bežanje, da tako kažem, od realnosti u svoj neki svet. Da kada sam možda i tužna, srećna, tu je muzika, uvek mi bude bolje kada pustim neku dobru pesmu ili kada nešto otpevam. Vrednosti koje se najviše neguju u našoj porodici jeste možda na prvom mestu sloga. Sara je prava lavčina. Definitivno, u svakom smislu te reči. Uvek me podržava u svemu, koliko god možda ponekad to ne izgleda tako, ali mislim da je čak možda i ona donekle moja najveća podrška. Mislim da... Tehnički, ko bolje peva od nas dve, definitivno Sara. Tehnički. Ali sad, baš to pitanje ko bolje peva, zavisi stvarno. Njihov nastup i doprineo ovoj emisiji da bude zabavan, interesantan. I sigurno će vam biti zanimljivo i zabavno. Kažeš joj tako, ona je ta. Pred svima slepa se napravila, ko ona je ta. Što ti sve zaboravlja, ona je ta. Dok ja ti košulje perem od greha, ona je ta. Ne pusti suze kad ne se naježio. E, ovako, znate kakvu podršku imamo? Pa iste sad, mama, dečko, drug jedan, drug dva, drug tri, drugarica jedan, teča i tetka i šta dođe ovaj dečko sa cvikerima, ništa. E, aplauz za podršku. Svaka čast. Mama Žana je sa nama. Mama Žana, kakve su emocije, šta se dešava? O, a ponosno, baš onako. A ja sam siguran da je i tata ponosan, ali nije mogao da dođe ovdje. Da, tata nije tu, tata je u Norveškoj, ali još i ponosniji, sigurno. A mi pala malo i suzica onako. Očevi i ćerke, to je poseban odnos.
To je posebna ljubav, da, da. A sa nama je i dečko. Dečko? Ivan. Ivane, Ivona je tvoja devojka. Tako je, da. Dobro, kako je bilo? Odlično, kao i uvijek. Dobro. Ja sam, da kažem, navikao već na to. Stalno slušamo. Stalno, po ceo dan peva. Tako je, da, Ivone i Sara. Da, ujutru u kovima kad idemo na posao. Ili... Super. A će padne neka veritba sad? Neće? Dobro. Mama, nešto se smeje kiselo. Šta kaže mama? Polako. Dobro, polako. Izvini, ali ako odlučiš, mi smo tu. Ana i ja, da znaš. Eto. Hvala vam mnogo. Sad je vreme da vi glasate. Uzimajte telefone. Da vidimo čija porodica će pobediti. Da li Anina ili moja. A dok vi glasate, mi idemo na jednu priču. U stvari, ova priča će nam pokazati i dokazati svima nama koliko jedna ljubav može da bude jaka. Sarina i Nikolina ljubav je bila toliko velika i toliko retka da mislim da smo mi stvarno privilegovani što smo uopšte bili blizu nje i da vidimo kako to izgleda. Nikola je bio poseban čovek. On je bio kao kamen. Čvrst, postojan, hrabar. On je bio njen zaštitnik, jer on je bio sve ono u čemu je ona bila slaba. On je nju naučio da ništa nije nemoguće. Odlučio je da je veri na jednom Vidikovcu na Zlatiboru, gde su se zaglavili u blatu i izgubili tablicu. Peki! Peći! Sara je saznala za bolest kada su oni već uveliko bili u vezi. U trenutku kada se on razboleo i kad je on postao slab, ona je preuzela njegovu ulogu. Naučena od njega kako to treba da radi. Odgovor doktorke je bio takav da je odmah izrečena tačna dijagnoza koja je stvarno bila strašna u tom trenutku i jednostavno ona je njemu rekla da mu ostaje još 6 mjeseci života na prvom pregledu. Ali Sara da napusti Nikolu to nije dolazilo u obzir. Tada je postala prava lavica koju ja nisam poznavala, koja u suštini, mislim, i nije postojala u njoj. To je njihova velika ljubav napravila od nje da se bori za Nikolu do poslednjeg trenutka. Vest o Sarinoj trudnoći sam primio, naravno, sa radošću, ali nisam bio previše iznenađen zato što sam ja jedini, pored Sare i Nikole, znao za tu ideju. Tako da, ja sam bio upućen, ali naravno, svi ostali su se šokirali apsolutno, jer niko nije očekivao toliku količinu hrabrosti sa Sarine strane da hoće da počne takvu vrstu života. Nikola, naravno, bio presrećan i Nikoli je to davalo snage da se bori kroz bolesti. Kada mu je govorila, nemoj da se sekiraš, bit ćemo nas dvoje u redu. I to mu je ponavljala često. I onda je ujutru, 6:35, ležala pored njega, bila je doktorka iz hitne pomoći tu. Njena ruka je bila na njegovom srcu posljednjih sati, kada je rekao doktorki, prestalo je da kuca. Otišao je mirno, tiho, dostojanstveno prvenstvo. Sara se do svakog milimetra svog tela borila za Nikolu i nastavlja da se bori kroz Lazara za njega. Jednostavno ne želi da ga pusti iz sećanja i to mislim da će trajati do kraja njenog života, do kraja svih naših života.
Dobrodošli nazad. Uskoro ćete videti i nastavak priče o našoj divnoj Sari, a sada... Ostali smo dužni proglašenja pobednika muzičkih porodica. Što ste toliko preplašena? Nisam uopšte, uzbuđena sam. A uzbuđena sam. Kako ne znaš da proceniš? A jes, tako sam uzbuđena, da. Dobro, znači što ste glasali, glasali ste. E, sada je došao i taj trenutak, na ovom LED ekranu će se pojaviti prezime pobedničke ekipe i moramo da kažemo, niko nije pobednik, ovi koji kao pobeđaju idu dalje u sledeći krug, a ovi koji kao su izgubili idu da se odmore. Na odmor. Ne znam što gledam u vas, idu da se odmore. Dobro, ali možemo, ajmo, aplauz, idemo. Da čujemo navijanje. Pobednička porodica u ovom duelu večeras je... Nišimu! Bravo, bravo, bravo. E, čestitamo. Bili ste sjajni. Braćo, odnosno mačori, kako vas je Miljan nazvao, prozvao. Slušajte, nije gotovo. Vi uvek možete pod prezimenom Dutina opet da se prijavite. Znači, očekujemo vas mi ponovo sa drugim prezimenom. Jel može? Može. Može. Mnogo mi je drago da smo ispromovisali to što vi radite. Držimo vam palčeve i zaista cenimo ovo. A red je da odete na odmor jedan. Mali refresh, što bi mladi rekli. Aquastar Danube Hotel Kladovo. Odmorite se, hvala vam. Bravo. Kako se osjećate sada? Pa prvo bismo da čestitamo. Momcima bili su odlični. Mi iskreno i nismo očekivale pobedu. Hvala svima što ste glasali. Bile ste odlične. Moje ime je Ivona i pobedu očekivala nisam. Bravo, bravo, hvala mnogo. A, pazi, ja sam pričao sa dečkom, pa ako nešto bude, mi smo tu. Može? Okay. Veliki aplauz za obe porodice, hvala vam mnogo. Hvala, divni ste bili jedni i drugi. A mi sada idemo da vidimo kako smo našu dragu Saru iznenadili. I stigli smo u Požarevac kako bi snimili jednu priču o neverovatnoj ljubavi između Sare i Nikole. Sara stiže uskoro ovde u salu na premijeru filma na koju dovodi brat. A zapravo ni ne sluti da je film o njenom životu. Uskoro ćemo upoznati Saru. Ja je dočekujem kao hostesa. A ja treba da se maskiram da me ne bi prepoznalo odmah na početku. Tako je. Pa ajde da se spremimo. Ćao, Saro. Želim samo da ti kažem da ćeš za tačno 5 sekundi pogledati film koji je posvećen samo tebi. Film u kome je ljubav jača od smrti.
Saro, zdravo. Ja sam Ana Šupić, voditelj emisije Hajde da se volimo. Mislim da zapravo ne moram mnogo da pričam. Evo, pozvaću te da ustaneš zajedno sa mnom. I okreneš se ka svim ljudima koji su došli da ti pruže podršku. A još neko je poželeo da te upozna. Danas nije u ulozi voditelja, već isključivo samo zbog tebe. Malo se umeđu vremenu i maskirao. Zdravo. Zdravo, Sara. Ja sam Zora. I samo hoću da ti kažem da posle ovog filma ja sam shvatio da je tvoja ljubav istina. Jedina istina u kojoj nema laži. I mnogo mi je drago da sam te upoznao. Dođi da te zagrlim. Ajde, jedan veliki aplauz. Za naše drugare. Dođi ovdje kod nas. Sad je slika potpuno. Sve se ćeš sad. Sad? Šokirano ste i dalje. Znala sam da nešto ovaj Aleksa čim je rekao se sprejim, rekao, pozna kako je to američki futbol, to je njegovo. Mm-hmm. Rekao, ali baš toliko da se sredim, nije mi baš bilo onako pravo, iskreno, ja ovih dana nisam baš... A sad, nekako, emocije su toliko sad opet... Ne znam, nemam reći. Vaša ljubav i vaša priča je ovo zaslušao. Jeste. Svaki ti čast. Znaš šta, redko ko pokazuje i ima toliko ljubavi u takvim trenucima. Pogotovo u ovakvim trenucima kada i prijatelji, negde i porodica i oni najbliži mogu da izdaju, ali ti to nisi uradila i bila si tu do kraja. To što je to Nikola zaslužio, to što je on mene napravio ovako, tako sam sad. Ta naša ljubav, eto i vas inspirisala, to je prosto svemu što sad imam i što sam mogu Nikoli samo da zahvalim. Bravo. Za Nikolu. Sara je večeras sa nama. Sara, izvoli. Sara, dobrodošla. Hvala vam na pozivu. Bolje vas našla. Hvala tebi što si večeras sa nama. Kako se osjećaš sad? Pa i dalje sam u šoku zbog svega što se desilo i dalje su emocije, preplavljena sam emocijama. Ne znam. Sve me je ovo ponovo vratilo u taj neki period, ali nisam samo tužna, jednostavno. Pomešana svema. Pomešana, da. Drago mi je što ste prepoznali ovu našu priču i što može nekome možda bude inspiracija, jer stvarno smo se voleli mnogo. Evo, sama si rekla, ovo te je sve vratilo u taj neki period, pa hajde da popričamo i o tome. Koliko je bilo teško odlučiti se da doneseš jedan novi život na svet u takvim okolnostima koje su vas zadesile? Nikola je bio živ kada si ostala u drugom stanju i saznali ste zajedno, imali velike planove. Tako je. Pa prvih 5 mjeseci trudnoće bili smo zajedno. Zajedno smo mazili moj stomak i pričali sa bebom. Saznali pol, odlučili se za ime. Doduše, ime smo izabrali mnogo ranije. Pa nije bilo teško, ne znam, to je naše bilo nešto što smo mi to hteli odavno, nego nas je bolest sprečila da to bude ranije i prosto taj neki trenutak kad smo prelomili i rekli smo
hajde, prosto... Nismo hteli da nas bolest... Zaustavi u toj namer. A Sara, sa jedne strane si bila srećna zbog bebe, a sa druge strane tužna zato što si izgubila ljubav svog života. I kako si uopšte balansirala te dve emocije? Znam da on ne bi voleo da se ja zatvorim u sobu i da plačem i da tugujem. Jednostavno, ja sad živim život i za njega, a i za Lazu i to me nekako vodi da jednostavno i zbog Laze moram da budem ja dobro. Kad je to sve krenulo već nizbrdo, kada se već video ishod sa Nikolinom bolešću, nekako sam rekla da moram da te osjećanja nekako u sebi sredim, ne znam, da ne bi zbog bebe, da ne bi nešto se desilo, jednostavno da tugujem, ali da to ne naškodi bebi, da ipak razmišljam o lepim stvarima koje su se desile sa Nikolom i nekako da tu trudnoću izvedem do kraja kako treba što se i desilo. Ali si imala sve vreme strah? Apsolutno, i do samog porođaja nisam bila... Mirna. Mirna, ma nisam bila ni svesna da sam uspela da doguram. Ja sam se stvarno baš bojala da se to nešto ne desi samo sa Lazom. Ali mazila sam stomak i stalno sam ponavljala, bit ćemo mi dobro, jer ja sam to obećala Nikoli poslednjeg dana, da ćemo mi biti dobro i da on ne brine za nas. Da, a ono što mogu da primetim da je Nikola sve vreme sa vama i da u stvari on vas nikad nije napustio. A šta je ono što... Šta pamtiš često kada si onako sama sa sobom? Koje su to neke rečenice koje ti je on govorio? Neki trenuci, šta je to što tebe tera dalje? Da li ima nešto postoji onako kada si sama da razmišljaš o tome? Kad god sam ja nešto pokušala da uradim, a nije baš išlo kako treba, on bi mi uvek rekao, možeš ti to, zvao me Bubi, to je bio moj nadimak i ta njegova rečenica, možeš ti to Bubi, verujem u tebe, meni, dan danas odzvanja u glavi, kad god trebam nešto da uradim, a nisam sigurna da ću moći. Bravo. Najsrećnije trenutke u životu jedne žene ti si zatim prošla sama, odlazak u porodilište, porođaj. Je, to mi je jako teško bilo. Prosto, trebao mi je, falio mi je Nikola da podelim sa njim, da bude tu, da mogu da mu javim, da me sad čeka iz porodilišta. Ali dok sam, pošto sam nekoliko dana pre porođaja bila već u bolnici, tad već su krenule emocije baš da me onako drmaju. Gledala sam kroz prozor noću i vidim jednu zvezdu koja sija i zamišljala sam da je to on i da zapravo nas on čuva i da je tu sa nama sve vreme i da ne brinem da će biti sve u redu. Ja sam siguran da on i sada sve nas gleda i da sigurno ti kaže možeš ti to, samo napred. Bravo. Kome si prvo javila kada si se porodila? Pa, pošto je to bio carski rez, nisam ja javila, nego je osoblje javilo. A prvo kome sam se javila jesu moji roditelji i brat. Njima sam se prvo obratila. Da im kažem sam ja dobro, sve je dobro, mada oni su to već čuli, ali da čuju i mene da manje brina. I oni su ti zapravo i dan danas najveća podrška. Tako je, ja ne znam šta bih bez njih, prosto... Nekad i kad mislim da mogu nešto sama, oni su ipak tu i onda i shvatim... Da nisu bili tu, ja to ne bih mogla da odradim. Toliko me dobro poznaju i ako ne mogu svaki moj problem da reše, tu su makar za nesebičnu podršku uvek. I to će biti za uvek, sigurna sam. Saro, imamo nešto što su tvoji prijatelji i porodica poželjeli da ti poruče. Još iznenađenja. Nego šta? Saro, ljubite tata, ostani na svom putu takva kakva jesi, budi jaka i dalje, svi smo uz tebe. Draga Saro, hvala ti na svemu što si uradila, čuvaj se, uz tebe smo. Ćao, cimi moja, želim da ti poručim da te puno volim i da bi mogla kija. Svu sreću ovog svijeta vam želim i... Hvala bi da se uvek držimo kao i do sada. I svi su oni pomagali oko Lazare, tako? Jeste, od
dok sam bila trudna i posle porođaja, oni su uključeni u naš život skoro svakodnevno. Tu je i kum naš koji je, i dok je Nikola bio s nama, uvek izlazio u susret. Za najmanju sitnicu je tu bio, pa i posle. I takva prijateljstva se retko isto viđaju i mnogo mi je drago što je on sad i Lazin kum. Aha. Krstio ga je skoro, tako da... Koliko Laza sada ima? Laza ima sada puno 4 meseca. I gde je Laza? Pa... Čuju ga baka i deka. Da, sa bakom i dekom, da. Da. Mi smo se siti ispričali. Toliko mirno, dete, znači svaka ti čast. Toliko, evo, i u prilogu sada, a i zaista je divan. Saro, nastavi da čuvaš uspomenu na vašu ljubav, Lazu, i znaj da nisi sama. Imaš divnu porodicu, divne prijatelje. A Nikola nas gleda odozgore. On je anđeo čuvar naš. Sigurno. Hvala ti mnogo, dođi ovde sa nama. Dođi da se zagrlimo i tako i odjavimo ovu emisiju. Dakle, ako vi želite da podelite neku lepu priču, ako želite da budete deo našeg šova, hajde da se volimo, pozovite nas. Do tada, verujte u ljubav. Verujte u dobro. I verujte u ljude. I hajde da se volimo i naredne sedmice! Hvala ti, mama. Hvala ti. Požarevljanka moja. Aplauz za moju požarevljanku.